Zdravo svima, danas ću vam snimati video za koji se nadam da će vam dosta svidjeti zato što je nešto što ste otprilike tražili da vidite na mom kanalu i nešto o čemu smo dosta sada pričali, ali nikada vam konkretno nisam dala savete u vezi ove konkretne stvari na koje ćemo se danas fokusirati. Danas ću vam snimati video 12 načina da apsolutno organizujete i sredite svoj život. Dakle, daću vam 12 saveta kako da svoj život sredite na najbolji mogući način, da ga pročistite, da ga apsolutno organizujete, da se osjećate bolje, da se u sebi osjećate bolje, da ste u nekoj harmoniji i da vam bude lakše da funkcionišete, ispunjavate svoje obaveze, radite stvari koje volite i pronađete sebe na kraju dana i da se jednostavno osjećate bolje u svojoj koži i u prostoru koji vas okružuje i u kojem provodite najviše vremena. Ostanite uz me do kraja ovog videa i nadam se da ćete uživati jer je ovo video za koji sam se jako radovala da vam snimim i koji sam planirala dosta dugo. Prva stvar, naravno, uz to što bi trebalo svako jutro namestiti svoj krevet, da vam to pređe naviku, trebalo bi da uopšte svoj prostor, svoju sobu, na primjer, držite urednom, ili svoj stan ako živite sami. Dakle, najbolje bi bilo da prostor kom živite uvek bude uredan i čist pre svega, da nikad ne bude prljav, da nikad ne bude prepun nekog djubreta i ne znam ja čega sve. Trebalo bi da prostor kojem provodite najviše vremena bude u harmoniji i da se bude savršeno i lepo organizovano. Naravno, nikad nije sve savršeno, ali prostor u kome živimo može biti čist i uredan, verujte mi, već ste vidjeli video na ovu temu na mom kanalu, tako da ostavit ću linku tog videa dole u opisu. Ja apsolutno savjetujem da držite svoj prostor urednim, jer će to doneti neku vrstu, odneće haos iz vaše glave potpuno i doneće koncentraciju, fokus, mir i doneće vam želju da sve ostalo svom životu sredite kao što ste sredili svoju sobu. Stvar broj 2, obavezno, i ovo je najteža stvar, toga sam svjesna, ali također najvažnija. Najbolje bi bilo da smanjite upotrebu telefona i laptopa i svih tih nekih stvari koje nas vode u spoljni svijet što više možete. To ne znači da ne gledate telefon uopšte preko dana ili svoj laptop, ali da ne provodite cijele dan i cijele noći u samo gledanju YouTube-a ili listanju nekih stranica na internetu, nije važno, čitanju artikala, šta god da radite. Najbolje bi bilo da imate to neko svoje vrijeme kada ne koristite ništa od toga, kada isključite sve notifikacije i stavite telefon na tišinu i odmorite mozak od svega i glavu i misli i dušu na kraju krajeva i nekako sve dođe na svoje i sve nekako složite i bude vam lakše i nemate buke i haosa i svega što se dešava na internetu, svih tih drama i stvari koje vas i zanimaju i ne zanimaju i svega toga, sve to nekako stavite u neku fioku i nekako se opustite i jednostavno uživate u životu takvom kakav jeste i ne razmišljate uopšte o tome gdje vas internet vodi i što tamo sve postoji. Stvar broj 3, gledaj jake i motivacione videe onda kada ih gledaš. Gledaj videe koje će te inspirisati, videe koje će te naterati da se osjećaš bolje, da ti bude nekako lakše, koje će te naterati da naučiš nešto novo. Dakle, ne u smislu videe poput nekih edukativnih, specijalnih videa, ne to, ali gledajte videe koje će biti onako uplifting, koje će vas bring you up, a ne bring you down, nadam se da ću početi pričati na srpskom uskoro, koje će vas podići radi neko što će vas spuštiti. Koje će vas radi podići nego spustiti energetski. Što je jako bitno. Dakle, jako je bitno da gledamo videe koje će nas spiritualno podići. Naravno da svi mi, ja isto, obožavam da gledam videe koji su samo za zabavu, videe koji su smiješni, zabavni, videe koji su samo favoriti, kozmetika i tako dalje, sve to što svi mi jel te gledamo. Ali jako je bitno da gledate videe koji su također dobri za vas, koji će vam doneti nešto novo, nešto jako u život, koji će vam preneti neku jaku poruku i videi posle koji ćete biti poslovno jao kako je ovo dobro, što sam upravo pogledao. Tako da obavezno savjetujem takve videe, bez njih ništa. 4. Jedite zdravo. Dakle, jedite hranu koja će iz vas izvući ono najbolje i fizički i psihički. Dakle, povrće i voće, već znate i sami da pošto imam puno vitamina i stvari koje su dobre za vas, to vas pokreće, to vam daje energiju. Kada jedete više od tih, kada jedete više voća i povrća, bolje ste koncentrisani, imate više energije, lakše se krećete, lakše ustajete ujutru i bolje spavate noću. Tako da, bolje jedite ono što je dobro za vas. Kada hranite sebe, bukvalno kada hranite sebe, to je najbolji naziv i njega koristim da biste shvatili šta radite. Kada hranite sebe, pitajte se da li biste to isto dali svom detetu. Gledajte na sebe kao nekoga drugog koga volite i pitajte se sebe bukvalno da li želim sada toj osobi koju volim da dam ovaj cheeseburger. Znači, to pitajte sebe i pitajte sebe da li možda radi, želim toj osobi da dam salatu, sveže povrće,
a sa nečem što je zdravo zapravo, ili želim da dam crap, ono bilo šta, znači bilo šta. Tako da razmislite o tome šta unosite u sebe, koliko hrane unosite u sebe i verite mi da je hrana jako bitna i ono što unosimo u nas, u sebe, jeste ono što utiče na ceo naš život. To je ono što nam ne dadi da ustanemo iz kreveta sljedeći dan jer smo se prejeli neke masne i teške hrane, ali trenirajte sebe da jedete zdravo svaki dan i verite mi da će vam se život mnogo promijeniti. Hrana je jedna od najvažnijih stvari u životu jer ono što unosite u sebe je to ono što ćete isporiti s polja i to je ono, to je energija koju u sebe unosite, to je hrana koju jedete. 5. Krećite se. Da li će to biti aerobik, znači sport, teretana, da li će to biti samo hodanje, trčanje, šetnja, šta god, ali krećite se i to će uneti dosta zdravog duha u vaš život. 6. Napišite sebi pozitivne poruke koje ćete zalepiti ili na ogledalo ili na zid, kao što sam ja to uradila u dežuranu preko cijelog svog zida u sobi u studentskom domu. Imala sam ceo jedan zid od poda do plafona, koji je apsolutno bio visoko taj plafon. Imala sam cijeli zid oblepljen porukicama koje sam čitala svakodnevno i koje su mi pomagale da se osjećam mnogo bolje i mnogo motivisanije. Imala sam mnogo više motivacije kada sam čitala te porukice. I jednostavno to je neka poruka od sebe sebi da će sve biti okej i da vi možete progurati još taj jedan dan, da ga preživite i da ste vi jaki i da vi to možete. Tako da obavezno to je mnogo dobra stvar, ne morate lepiti ceo zid kao ja, ali neku pozitivnu porukicu možete zalepiti sebi negdje na neku svesku ili slično. 7. Prioriteti. Dakle, morate sastaviti listu prioriteta jer svi imamo apsolutno previše obaveza i nikad nemamo vremena da uradimo apsolutno sve. Tako da kad ne možemo da uradimo sve, moramo da imamo šta prioritete, logično. Tako da bi bilo najbolje možda da prioritete napišete na neku to-do list. Znači na neku to-do list. Na neku to-do list koji ćete zalepiti negde ili šta god, neku svoju svešticu u kojoj zapisujete sve što treba da uradite. Dakle, u tu svoju svešticu napišite sve što treba taj dan da uradite i neka tu bude nekako na vrhu, neka budu prioriteti, a ispod stvari koje vam nisu toliko prioriteti ili koje također bi trebalo da uradite, tako da gledajte, preuzorišite sve prioritete, a onda sve ostalo i tako će biti mnogo bolje. Morate da naučite da u životu izdvajate važnije od manje važnog i bitnije od manje hitnije od manje hitnog, tako da možete lakše da ispunjavate sve svoje zadatke i da ne budete u problemu. 8. Uveče morate pozitivno da razmišljate i vizualizujete sve što želite i sve što, na primjer, taj dan nije bilo kako treba, vi vizualizujete kao da je bilo baš onako kako treba. To je mnogo dobra metoda da se oslobodite stresa i da se jako dobro relaksirate baš pre spavanja i onda ćete spavati bolje i sljedeći dan će vam biti mnogo bolje. 9. Budite otvoreni da rastete svakoga dana kao ličnosti, da se spiritualno razvijate, da se mijenjate na bolje kao osobe. I ako se desi nešto, nemojte odmah da se pitate zašto se ovo meni desilo, već se pitate šta možete iz toga da naučite. Ako se nekoga sreli, nemojte se pitati zašto ja, zašto baš ja, zašto baš on, zašto sam baš srela tu osobu, već se pitate zašto je baš ta osoba danas morala da uđe u vaš život i čemu će vas naučiti i čemu vas je naučila i šta možete naučiti iz tih događaja danas. Tako da svaki dan budite otvoreni za neke znakove, za neke pozitivne poruke iz univerzuma, za neke prosto lekcije koje svi mi moramo da dobijemo kad tad i jednostavno s vremenom ćete shvatiti da je sve ono što vam se dešava jedna velika lekcija, jedna velika poruka i nešto što nas vodi napred ka najboljoj verziji nas samih. 10. Ne preskači nego lica, bit ćeš zahvalna ili zahvalan sam sebi kasnije. Dakle, ne preskačite da skinete šminku, da operete lice ujutru i uveče, da ga umijete, da ga očistite nečim, da radite peeling ili nedeljno, da radite neku masku. Ne preskačite to, to je zbog vas i ako vaša koža bude izgledala dobro i zdravo, vi ćete biti samim tim srećniji. Tako da pružite sebi negu i pružite sebi ljubav i ne preskačite da to radite ni po koju cenu. 11. Uvijek budite informisani i uvijek nekako budite obrazovani, što bi se reklo. Znajte što se dešava u svijetu, to znači treba čitati vesti svaki dan, ali nekako nemojte da budete kao pali s grane. Najbolje bi bilo da znate što se dešava u svijetu od prilike, koji su neki najveći problemi, koji su neki nedostaci, da li će biti treći svjetski rat, na primjer.
To ne kažem kao neko ko studira političke nauke, već kao neko ko jednostavno zna da je jako bitno da ako sednete za sto sa puno ljudi i priča se o nečemu, da vi znate o čemu se priča, da ne budete ona osoba koja je potpuno isključena i koja nema pojma o čemu se radi. Ja sam bila ta osoba milion puta, da vam to kažem iz iskustva. Ne kažem vam to kao neko ko misli da je mnogo pametan ili iznad vas. Tako da bi bilo najbolje da budete informisani o svemu i da nekako, i ako ne čitate vesti svaki dan i tako dalje, bukvalno izađete na internet, vidite šta se dešava. I 12, svaki dan izdvojite vreme samo za sebe. Ja kada kažem ljudima da ja volim sama sa sobom da izađem na kafe, na čašu vina, ljudi su u fazonu šta. Ali verujte mi da je jako bitno da umete da provodite vreme sa sobom, zato što ako ne umete da provodite vreme sa sobom, ja ne znam onda sa kim vi možete da provodite vreme. Date yourself, znači izaći sam sa sobom, to je nešto najlepše na svijetu. To je vreme kada ne morate nikome da se pravdate, nikome da odgovarate na pitanja, nije vam neprijatno s nekim, nije vam ovo, nije vam ono, vi ste potpuno sami, vi radite ono što želite i nemojte to da podcenjujete, to je nešto što je vaše, nešto samo vi utičete. I verujte mi, ako naučite da provodite vreme sa sobom i da uživate u vremenu koje provodite sami sa sobom, ceo vaš život će doći na svoje mesto i sve će biti mnogo bolje, jer će to finally značiti da ste zavolili sebe i da ste naučili da živite u harmoniji i da živite život najbolje što umete i možete i da ste naučili bukvalno jako veliku lekciju u životu, tako da što pre budete uživali u vremenu koje provodite sami sa sobom i ne budete imali potrebu da stalno budete okruženi ljudima i nekim raznim stimulancima, ono što god, TV, ljudi, izlazak, bla bla bla, čim pre vam to više ne bude bilo potrebno, vi ćete biti svoji na svome, bit ćete apsolutno 1000 puta jači, 1000 puta stabilniji i nekako će sve daći na svoje mjesto. I to je bilo sve za ovaj video, ako vam se svidio obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na moj kanal, molim vas pišite mi u komentarima da li volite ovakve tipove videa, da li vam se svidio, da li želite još videa na ovu temu, drugi, treći, peti deo, apsolutno pišite što god želite, a ja vas puno volim i ljubim i vidimo se u sljedećem videu, ćao!